Dobar dan. Izvolite. Ja sam Anđelka, ja sam sa vašom dijalogom vašog redakcija. Da, javila mi se sekretarica. Dobar dan, Anđelka. Izvolite, sedite. Hvala. Izvolite, Anđelka. Kako ste? Pa nisam dobro, pravo što kažem. Jako mi je neprijatno što sam došla danas ovdje kod vas. Ali ste ipak skupili snage da dođete. Jesam, nisam imala drugi izbor. O čemu se radi, Anđelka? Pa ovako, radi se mom suprugu Čedomiru. Dobro. Ovako, mi smo se pre par godina doselili u Beograd. Dobro. I živimo kao podstanari. Čekajte, koliko ste godina u braku? 5 godina. 5 godina, ali imate dece? Imamo jedno dete. Dobro, i? I, znači, mi smo ste došli u Beograd, radili. Ja sam ubrzo dobila otkaz. Dobro. On je radio u nekoj kladionici, posle radio u nekoj prodavnici kao ispomoć. I on je dobio isto otkaz. I on je dobio otkaz. Međutim, naš kum Gordan nam jako puno pomaže i finansijski i ovako. Iako je ljutna moga supruga, što se on uopšte ne angažuje oko posla. Dobro, a recite mi samo... Naš kum Gordan. Da. Mi smo venčali kuma Gordana i kumu Cicu. Aha, mi smo venčani kumovi i posećujemo se ovako i oni su nam jako velika pomoć od kad smo mi došli ovdje. A čime se bavi kum Gordan? Pa on je novinar. Dobro. I šta je problem, Anđelka? Pa problem je taj što je život u Beogradu jako skup. Znate, mi plaćamo kiriju 150 eura. Dobro. Onako solidno živimo. A ne radite? A ne radimo, a ne znamo dakle njemu novac za sve to. A nešto sumnjate, Anđelka? Pa kako bi vam rekla, najviše mi ide, deluje na to da on ima možda neku ljubavnicu koja mu daje pare. Jer ne znam na koji način bi on mogao da stigne do novca, s obzirom da se ne bavi nekim prljavim poslovima. To što nas kum pomaže, pomaže nas, ali to nije to... A tu ste vi sigurni da se on ne bavi? Pa nisam... Pa radi u kladionici, šta mislite, da nije možda počeo da... da se kocka? Pa ne znam, on mi nije taj tip. Nije on taj tip? Ne. A recite mi, Anđelka, možda mi opišete njegov dan kako izgleda? A ja bi vam rado opisala, ali on je jako malo kući. Jako malo? Da, posljednjih par meseci čak ga uopšte ni ne viđe. A gde ide? Nemate li predstavu? Ne znam. Čekajte, kakav ima on krug prijatelja, da li ste upoznati? Pa on najviše, što ja znam, znači to je što par puta odlazi sa kumom na put. Znači, pošto se kum bavi poslom kojim se bavi, sad to ne bi spominjala, pa vozi kuma na put. Dobra. Znači, to je jedino što ja znam. Sve ostalo... Dobro, a kako li te imate sumnju? Pa, on se jako puno promenio. Znači, kući uopšte nije, detetu uopšte ne posvećuje pažnju. Tako da je nama katastrofa i pakao. Se svađate? Pa, svađamo se. Kad god ga pitam šta je problem... Je li ispunjava bračne dužnosti? Izvinite što vas to pitam, ali je bitno. Pa, ne. Izvinite, znam da vam je neprijatno, ali... Pa ne. Bitno je to. A da vas pitam nešto, ako već imate neku sumnju da je u pitanju ženska osoba, da li ste možda na njemu vidjeli na njegovoj garderobi neki trag od karmina, od pudera, ili tako nešto što bi asociralo da ima ljubavnicu? Znači, ovo je samo pretpostavka, molim vas, trebate ovo ozbiljno shvatiti, ovo je samo moja pretpostavka. Pa da vam kažem, nisam. Dobro. Jedino što sam primijetila kod njega je da miriše na jako skupe parfeme, a mi ih u kući nemamo, niti imamo novaca za te parfeme. Ranije nije tako bilo, znači to je posljednjih par mjeseci, tako da zato i sumnjam da on ima nekoga jer se jako puno parfemiš. Jako puno se parfemiš? Da. Zanimljivo. Zanimljivo. Ste se požalili kumovima svojim? Pa ja sam im rekla, međutim kumovi me ubeđuju kako to nije istina i kako to nema šanse da se dešava. Zanimljivo. Znate šta? Prihvatit ću vaš slučaj. Potpisat ćete mi jednu izjavu gdje dozvoljavate da možemo da pratimo vašeg supruga. Samo da vam ja to nađem. Ovako još. Reći ćete mi da li on... Samo trenutak jedan. Ima svišnje. Samo trenutak, molim da sam dok... Ja, Peđa, to ostavio. Anđelka! Znači, rekli ste, vaš suprug vozi auto. Da, vozi, nije to neki sad mnogo dobar auto, ali... Znate zašto vas pitam? Zato što, između ostalo, što će naša ekipa da ga prati. Dobro. Ja bih vas zamolila da nam omogućite, ako možete, da uzmete ključ
od auta. Dobro. I da deo naše ekipe instalira jednu mikro tajnu kameru. Čisto da čujemo šta se dešava. Kad je na putu ili kad je u gradu ili kad se vozi negde, nebitno gde. Sa kim priča, šta priča, o kome priča i tako dalje. To neće biti problem. Neće biti to nikakav problem. Ako će to da mi pomogne, ja ću vrlo rado to raditi. Ja ne mogu ništa da vam kažem unapred. Mogu samo da vam kažem da smo mi profesionalna ekipa koja će učiniti sve što je u našoj moći da ovo istražimo do kraja. Zato sam se ja i obratila vama. Hvala vam. Hvala vam na ukazanom poverenju. Samo potpišite tu, molim vas. To je već neki problem da ga pratimo. Ja ću se vama javiti. Dobro. Anđelka, molim vas. Nemojte nikome da pričate da ste bili ovde, da ste sa mnom razgovarali o ovim planovima koje mi pravimo. Dobro. Iz prostog razloga da ne bi ugrozili tok istrage. Znači, ja ću vam se javiti. Dobro. I mi ćemo se blagovremeno dogovoriti i da se vidimo i da idemo u dalju priču. Je li okej? Okay? Dobro. Znači, nemojte se nervirati, to je sve što mogu da vam kažem. Budite strpljivi i nemojte ga puno pratiti, to prepustite nama. Hvala vam. Hvala vam, ukazano poverenje još jednom. Hvala. Viđenje, Anđelka. Kalomima, hoćete molim vas da mi pozovete Peđu? Hvala. Anđelka Matović, 33 godine, domaćica. Ne može da razreši sumnju odakle njenom nezaposlenom suprugu novac. Sumnja da ima ljubavnicu koja ga finansira. Čedomir Matović, 38 godina, nezaposlen. Osumnjičen od svoje supruge Anđelke da na sumnjiv način dolazi do novca. Ajde! Dobar dan, Suzana. E, dobar dan, Peđa. Uzao sam podatke od sekretarice. Pa, i nisam loša. Znam i za bolje da. Ali dobro. Peđa, prihvatila sam slučaj. Dobro. Jako zanimljiv. Peđa, evo ti izjava koju je potpisala gospođa Anđelka da možemo da pratimo njenog supruga. Dobro. E sad, pošto ja imam sastanak sa drugim klijentom, dobro, i ne mogu puno da ti objašnjavam, ali ja sam joj predložila da mi u auto, koji vozi njen suprug, ugradimo kamericu. Ali s obzirom, da, ali Peđa, s obzirom da on ide na put, dobro, da putuje u inostranstvo, često, šta je onda najbolje? Pa bolje bubicu. Bolje bubicu stavim. Pa, što bubicu? Pa, ima svoje razloge. Naravno. Ima svoje razloge. Pa da, što... Znači, molim te. Duže bi bolje, naravno, tonski zapis, tako da... Po dobro, mom mišljenju, bolje bubicu. Verujem ti sve što kažeš. Peđa, preuzmi slučaj. Organizuj ekipu, dobro, ja moram da idem jer me čeka drugi klijent. Tebi je ovde sve što ti je potrebno, tu ti je u pioci. Dobro. I obaveštavaj me. Okej. Okay. Čujemo se, na vezi smo. Na vezi smo. Vidimo. Ćao. Vidimo se. Lijepo. Čeda šeta po centru grada, u blizini pravnog fakulteta. Opet vidimo Čedu u bulevaru.
ulazi u kladionicu. Posle par minuta on izlazi i tu ga sačekuje neki muškarac. Svađaju se i odlaze. Vidimo Čedomira i elegantnu gospođu u bundi kako šetaju ka bulevaru. Par navrata pokušava da je zagrli, ali ona to vešto izbegava. Ulaze u prodavnicu cipela. Ništa ne kupuju, par minuta kasnije izlaze i odlaze. Anđelka nam je dozvolila da u njihov auto postavimo bubice, tako da imamo snimljen razgovor Čede i njegovog kuma tokom jedne od njihovih vožnji. Poslušajte. Kume, pa zašto si tako prema mene? Zašto si grubi nekako? Molim te mesecima da počneš da radiš. Nećeš, shvati, ne mogu više da izvlačim pari iz kuće. Cica već primetila, zar ne misliš da je malo 150 evra? Još koji ti jebić više da, da ima. Svaki mesec, kume, ne mogu više. Da mogu li da pare? A mi prebacuješ? Nemoj, kume, molim te tako. Što da prebacuješ da pare, jeba da te pare. Samo su ti one biti u životu. Ajde, ne moraš, nema problema, ali nema više ikada izgleda, svi se javim. Zašto, kume, zašto mi to radiš? Znaš koliko te volim. Znaš kada bi sve učinio za tebe. Evo, opet sam ti kupio zvijezda majona. Voliš da ga jedeš. Više ni vino ne pijemo sami kao neko. Nećeš. Te kume, ajmo ostati, nema nikada. Čudno, ovaj zvuk pri kraju razgovora je baš neobičan. Šteta što nismo imali kameru u autu, da nam razjasni njegovo poreklo. Anđelka, evo, kao po dogovoru, naši detektivi su uspeli da naprave neke snimke, pa sam ja donela da ih vi pogledate.
Ako ste spremni, možemo da počnemo. Hvala vam puno, ja vam se jako puno izvinjavam što ste morali da dolazite ovde. Dete mi je prehlađeno i ovo hladno vreme, pa nisam nikome mogla da postavim. Nikakav problem nije, nikakav problem nije, nikakav. Ajde da pogledamo ovaj prvi snimak. Evo, pogledajte. Vidimo vašeg supruga Čedu. Dobro. Ja vidite kako skreće iz ove ulice, ulazi u ovu glavnu ulicu. Dolazi do trafike, kupuje cigarete i nastavlja šetnje. Mislim, da, ništa neobično, ajde, da. Ajde, pogledajte drugi snimak. U blizini pravnog fakulteta. E sad pogledajte dobro, vaš suprug Čeda odlazi i ulazi u kladionicu. U kladionicu? Da. Baš čudno. On je nekad tamo radio, ali... Pa da, on je nekad tamo radio, ali šta sad radi tamo? Stvarno? Znate šta, naša ekipa nije mogla da uđe u kladionicu, zato što je zabranjeno snimanje i da ne izazovemo neku sumnju. Ali pogledajte sada, izlazi iz kladionice i ovde ga čeka nepoznati muškarac. Pogledajte malo bolje. Ovo je poznato ovo. Da, to je naš venčani kum Gordon. A to je Gordon? Da, to je Gordon, naš kum. Ali pogledajte, oni se nešto ovde raspravljaju, nešto se žučno raspravljaju. Kao da se svađaju i odlaze zajedno. Mi smo ih pratili donekle, ali prosto su nam se izgubili i nismo smeli da im se previše približavamo, da ne bi posumnjali da ih pratimo. Pa možda ga je kum kritikovao... Pa pretpostavljamo da je... Zato što je u kladionici, da. Što ne radi, ne znam. Pa ajde, neka ostane ta pretpostavka. Pogledajte dalje. I sad dobro obratite pažnju. Vidimo vašeg Čedu. Kako se sastaje sa ovom ženom u bunti? Da li vam je poznata? Nisam baš sigurna. Znate šta, ušli su u ovu prodavnicu obuće, međutim nismo mogli da se puno približimo, jer su brzo izašli. Dobro. Sad gledajte dalje. Oni odlaze do ovog kafića. Taman kad smo pomisli da će oni da uđu unutra. Oni su stali ispred i počeli sve što se raspravljaju. Pogledajte. Da. Tonski zapis nemamo jer smo morali da budemo dalje od njih. Međutim, pogledajte, on diže ruke,
okreće se na jednu stranu, ona na drugu stranu i rastiv se. Znate što, u toku istrage nijedan jedini put ih više nismo uhvatili zajedno. Ovaj jedan jedini put ih imamo snimak. Da, ali na ovom snimku nešto nisam mogla da vidim da se dešava. Osim što nisam sigurna... Nije poznat identitet te žene, zaista nije poznat. Nismo uspeli da saznamo. Ali s obzirom, pogledajte, ona je u vrlo skupocenoj bundi. Da nije to možda neka gospođa koja ga finansira? Šta pa, ne znam. Ne znam, možda jest. Da li neka vi mogli da prekusta. Nastavite ovaj... Naravno, vi ćemo nastaviti, ali još nešto hoću da vam pokažem. Ali to što ću da vam pokažem, nećete moći da vidite, nego samo da čujete. Anđelka, imamo i posljednji snimak za vas. Snimak je iz auta. Znate kada sam vas zamolila da mi date dozvolu da naši detektivi ugrade bubicu? Da. Video zapis nemamo, ali zatim imamo tonski zapis. Ja bih vas zamolila da pažljivo poslušate ovo. Dobro. Izvolite. Ume, a zašto si tako prema mene? Zašto si grubi mene? Molim te mesecima da počne da radiš. Nećeš, shvati, ne mogu više da izvlačim pare iz kuće. Cica već primetila, zar ne misliš da je malo 150 evra? Još koji ti jebić više da, da ima. Svaki mesec kume, ne mogu više. Šta se ovo dešava? Neke pare spomne? 150 eura? Da. I njemu kum daje. Nama je toliko kirija. Da. A čujete dobro? Da, čujem dobro. Nama je kirija 150 eura, znači njemu kum daje pare. Za vašu kiriju. I on, kum znači to uzima od kuće i krije od cice. Tako je. Smiri se, kume. Molim te, kume, ajmo ostane. Samo da čujem još ovaj zvuk. Ne znam šta je ovo. Ovo mi je jako čudno. Da, čujem, ali ne znam šta je to. A znate šta? Ne znam uopšte šta se ovo dešava. Ja znam šta bih vam odgovorila na to vaše pitanje, ali svoje mišljenje ću zadržati za sebe. Neka ostane odluka na vama. Da odlučite šta je ovo. Ajde še jednom poslušajte, da ću da vam pojačam. Čujete? Da, čujem, ali nisam sigurna. Čujem, ali ne verujem šta čujem i nisam 100% sigurna. Ja bih voljela kada bi to mogla da vidim, kada bi ja mogla tu da budem. Meni jako žao, to nismo mogli da izvedemo, gospođa Anđelka. Međutim, znate šta, ja sam htjela da vam nešto predložim. Očigledno da se nešto dešava. Da nešto nije u redu. Hajde, molim vas ovako, da nam dozvolite da ovde u vašem stanu ugradimo tajne kamere. Čisto da vidimo šta se dešava. Neka nije problem. Nije. E sad ćeš nešto da vam predložim. Da pustimo malo Čedu da bude sam. Da napravimo priču. Da vi trebate da putujete kod vaših prijatelja u Požarevac. Dobro. Na par dana. A ja ću vas smestiti u hostel Vertigo kod našeg prijatelja. Tamo ćete imati zagarantovanu diskreciju. Tamo ćete biti par dana. Odnosno odlučit ćemo koliko ćete dana ostati. A mi ćemo znači pomno pratiti šta se dešava ovde u vašem stanu. Slažete se? Da, slažem se. Baš hoću da vidim do kraja o čemu se tu nema radi, jer sam toliko zbunjena sada da je ovo strašno. Verujem vam, nema problema. Ja ću aktivirati ekipu koja će doći što pre u to uradi i mi ćemo se dogovoriti kada ću doći po vas, a umeđu vremenu ćete vi saopštiti Čedi da idete u Požarevac. Dobro. I ja ću vas smestiti u hostel i onda ćemo pratiti dalji tok istrage. Nemojte se nervirati, pazite na vaše dete, razrešit ćemo. Ja to čekam. Ne vrijedite ništa. Hvala vam puno. Nema na čemu, budite strpljivi. To je sve što mogu da vam kažem za sada. Sve najbolje. Hvala vam puno. Prijatno, Anđelka. Prijatno. Anđelka je po dogovoru sledećeg dana došla u hostel Vertigo kod naših prijatelja. Suprugu Čedomiru je rekla da ide kod prijatelja na par dana,
a dete je ostavila kod svojih roditelja. Ćao, ceca. Šta radiš? Je zvao neko? Aha. Samo da ti kažem da idem na put jedan kraći. Da, dobro. Ćao. A na koji put ti, kume, to ideš? Ne idem, kume, to je za cicu samo. Mislio sam da ostanem kod tebe večeras. Hej, čao, mačko. Šta radiš? Evo sam kod Čede. Čede i Gordon. Šta mi gledaš? Pusti me, kume, herozan sam, znači, hoću da idem sam, znači, nemoj ti da mi staješ u muku. Šta oni trenutno rade u stanu? Ali molim vas, dobro pogledaj. Pa zato sam te angažovao. Svima jedna! Pa Tiki, da mu daš travke po brljavke. I da slušam. Stoji? Au, kume, to je za decu, imam ja nešto bolje. Ajde, vidim šta je. Sad ćeš da vidiš. Oko kamere ne vara! Doći ćemo u glavu. Kako je produkcija, ja ću sve dobro. Pa gospođa, ja bi njih prijavila. Sve! Ja si videla, šta si videla? Sad ću da vidiš. Sve ću cici da ispričam. Nemoj da snimam! Zato si nam ne pomagao, jeli? Jesi nam zato pomagao? Ne, tako mu o čemu pričaš. To, kume. Evo, kume. Hoće da... Vidjet će sve na televiziji. Nemoj. Nemoj da vidjet. Vidjet će sve. Užas. Sad ću ja sutra svome detetu da kažem. Ne znam šta da vam kažem. Ovo je strašno. Ne znam šta da vam kažem. Ovo je strašno. Ali mislim da treba da vam izdete cicu. Što pre. Sve ću ispričat. Sve. Sve znači. Evo, mi smo spremni da im pokažemo ove snimke. Čiči fu, čiči fa. Što se ovo dešalo? Let's go.